Neću još ti šokala kako. Ne pričam ništa, uđi tu kola vas dvice, ej, uđi tu kola. Šta bilo? Uđi u kola, uđi tu bica, ajde. Što? Pa uđi u kola bre, gde će te, uđi tu kola. A šta bilo? Pa imam razgovor jedan, samo budi tu kola, ja ću da izađem. Sedite, ne izlazite jer onda ne može da uđete. Nisi teo da pričaš ispred koga? A pa nije da nisam htio pričat, međutim mislim da imao dovoljno informacije pa da ne iznemo ono netačne informacije. A pred kim nisam te razumio? Pred? A pre ljudima tamo... Ne možeš direktoru da kažeš da žmuri ovo, rekao sam ja ću doći da ga kapsim, to znači da neću da dođem. Pa ne znam to. Za onog, znači, oni misle da je ukapšen već. Za moje ljude sam pričao, ne za vaše. Rekao sam okay. Da ću da sarađujem sa vas. Saznam sam, neke dokumente sam našao, stari što smo radili. Dobro. Pa evo, saznam sam malo više informacije da se taj Sake, navodno, on vodi. Dobro. Organiziranu grupu zvana Šurčinski klan. Surčinski klan? Šurčinski klan. Šurčinski. Od biznisa ono, koji si ti, koja organizacija si? Kurči, surđinska. Hajde. Saznam da... Kako si saznao to, odakle ti ta info? Pa, kad smo bili, kad nam je bio klijent, tako je stao kao potpis njegovog biznisa. Okej. A jel vi imate neku saradnju s njima, sarađujete nešto? Ne sarađujemo nikako. Međutim, tražio od nas neki posao tamo da se preveze neki kombio, ne znam šta, u prošlosti. Saznao sam i neke informacije da nisu dobri odnosi sa direktorom na zemunskom planu našu firmu. Tako da... Čekaj, vaš direktor nije u dobrim odnosima sa njim? Pa kao nešto, izgleda da je gospodin napao naš direktor. Dobro. Da li je to bilo prije ili posle onog ugovora što smo imali, nisam siguran, jer ja sam preuzeo ugovor... A recite mi, jel imate vi neki kodeks mafije? Znate šta je kodeks mafije? Ne znam, mi se ne bavim. Čekaj, kako se ne baviš? Znaš šta je valjda kodeks mafije? Čemu misliš? Pa mislim na kodeks mafije. Nikad sam se bavio s mafijom. A, nisam te onda razumio. Znači, tvoj šef ima probleme sa njim. Ne samo grad ceo, nego i tvoj šef, jel da? Tako je, zato što smo mi kao privatno obezbeđenje i sad kad radimo sa klijentom, se meša u taj posao, odnosno, hoće da nam... A ti ovo sve što imaš, ti si spreman to da kažeš i direktoru bije, jel tako? Jeste. Okej. Sad, ja ti dokumenti... Ne mogu da iznesem. Dobro. To informacije poverljive, međutim ja mogu da iznam svoju ono... svoju stranu da iskažem. Dobro. Ukoliko to nešto pomaže, to sam da reći. A recite mi o tim dokumentima, šta tačno je bilo na tom dokumentu? Nešto nisam to tražio razumio. Potpis firme koja ne najmuje. Dobro. Ono u vezi, znate kako ide ono, tajnosti, šta se sme reći, šta se ne sme reći. Da. Ja sam tebe rekao juče, ćemo sarađujemo, dajem informaciju u ljudi koju tražiš. A da li si možda primetio kako sam ja saradnju s tobom imao? Jesam ja nešto zahtevao od tebe ili nisam ništa zahtevao? Nisi ništa. Ali shvataš, nisam ništa zahtevao. Ono, neki način si ti
ti pomogao, ima rekao da ti se odliši, što da je informacija. Dobro. Nisam htio pričati pred mojim ljudima tamo baš. Sve pita pričaj. Kako, šta, gdje i kako znaš? Ajde. Ne znam na čemu ti pričaš, ne poznam tebe. Pakuj te kola, pakuj te kola, idemo dalje. Jel ti poznat? Jel ti poznat pare kocko? Pošto je mamak se pravi blesa. Idi, idi skokajte one pandure. Idi skokajte one ispred mene pandure. Sakaj. Ajde, poznamo. Pa gdje su? Idi, on ne onog u kola, samo onog što stoji pored kola, ubijte ga. Ja moram da spustim. Kog je pored kola? Onog tamo pored kola, jel vidiš tamo kola? Tamo, tamo, gledaj mene, tamo, vidiš kola tamo. Da, da, čekaj. Vidi, ubij. Ajde, mama, pođi napred u sivi auto, brzo, brzo. Pođi u sivi. Stani, ne mrdaj si ti. Sad. Gdje je pandura? Bežimo, bežimo. Pade kockica, pade. Pas. Taman ima mesta, ajde. Ulazi unutra, bre, čuvaru, ajde, ulazi, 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 ulazi. Kodeks mafije. Pa to, prije svega. Pa to, prije svega. Pa, ne, to svako mi radi, dečko. A ja ne znam niko je ovaj gospodin, dečko. Ja ga prvi put imam u gradu. Ovo što neke stvari. Pa da, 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 ja ga to prvi put vidim. A, možda si znate od ranije. Iz nekog drugog grada. Pa ne vrijem ja, evo. Tu sam dokumentovo viče i kaže... E, sad će mi tu ustanoviti kako on te stvari zna. To ti je Maršalova vojska. Ako znaš Maršala, to su njegovi najodaniji ljudi. Da, da. Jel svima ići pored brdo? Vozi, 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 zvao je pomoć ove na branu. Zato, zakomplikovalo se, zvao pomoć. Tu je dobro. Ajde, zađi za auti. Ovako, vada, sad da te nešto pitam, otvrno. Evo, vi mene jeste policajac, kakvi on to još, šta je vama priča? Ništa, ima sve protiv tebe, sve još jednu raciju o tebi. Sve zna i da ste surčinski klan i kosti i šta ste. E, sad jedan ja ga pitam ako je ovo tvrdnje. Ko si ti i otkud tebi te informacije? Ajde, priča. Ne čujem ga, čekaj da se udaljimo. Da, nemoj se. Sad čujem. Da, da, da. Da, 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 čuješ se. Priča. Znači imam je drug koji je prošli put. Pa, mislim da te neko drugi druga, a on je teo sada te od druga. Mislim da će ovo samo, da mu bude zadnje drukanje. Samo, dajte samo neko piće da popijem jer umraću od džedi, pa nećete se imati ništa bukvalo. I ovako ti to znači. Pa nije... Neko će biti jaban, svakako, nije ovaj... Nemoj me jaban samo, molim. Moru ide, pa... Uzmi mak. Ispade spraviti. Vidiš, ono ti je zgrada... bije. Pa poznam ja dobro tu zgradu, nije. Ik, zavarim ga gasta auto, nisam navikao. Drugi ru! Ti znaš, Velorijene Belucci, da ti nema sad života. Jer si drukao mafiju. Velorijene Belucci, odakle vam informacije o našem klanu, bandi, mafiji? Gengu, prije svega. Pogreške, dobro. Lupi ga jednom da mu se ne ponovi to. Ja ne znam da sam u nekom navratu napomenuo da ste mi mafio. Ja kao što sam napomenuo ovom gospodinu tu sa bijelom kosom, belom bradom. Šta ste sanjali, kolega? Da je vaša firma da se zove Surčinski klan. Ja nisam napomenuo nikome mafiju ljudi iz Duša. Pa odakle vama te informacije, prije svega? Pa, informacije to kao što je gospodin... Šakal tu napomenuo kad me ispitivao danas tamo, pitao za gospodinu Saketu i... Čekaj, jel sam ja ispitivao za Saketa ili neko drugi? Ko si ispitivao? A ko je to bio? Šakale, sad ste poleti ovaj vam nešto da prenosimo. Šta si rekao, Pero? Nešto će vam poslati sada, prije svega. A, važi, važi. Da bacite pogled. Važi. Nemoj da se pamirajte vi, gospodine. Jakove, drži vam nišu na me, momko.
Ako meni pričaš, ja nemam koji nišu da... Neajde, nemoj da utekne, nemoj da bježiš ti. Da, ja ću te bijem ako bežiš, znaš. E, ovako je Velorijane Belucci, odakle nama informacije o našoj mafiji? Da vas čujem sada. Provera veze. Kakvu mafiju, gospodin, ja nisam nikome rekao. Dobro, odakle te informacije o... Da se sakitnjeno. Zovemo Surčinski klan. Odakle ti taj... Pričaj sad bre, pevaj. Ja sam rekao, znači, da ste vaša firma zove Surčinski klan, ja nisam napomenuo ni bandu, ni mafiju. Šakare, šta je on rekao da je ti mjerec? Ma, rekao da se zovete Surčinski klan. Neće mi. Stani. Mislim, čujemo? Kako možeš na ovaj radio da budeš vrejavat? Ko? Jeli, Belucci? Reci, ajde. Šakara, otkud imamo te informacije? Ti njega pitao, nisi? Da, pitao sam, rekao je da ste potpisali neki ugovor, nešto tamo sa njegovim šefom. A jeli? Evo ja to prvi put čujem. Ozbiljno? Pa da. Velorijane bre, odakle ti Surčinski klan imaju to da potpisuju ugovor i čim se bave oni i šta? Kako što laži? Odakle ti to, ajde, pričaj sad. Ali nemoj sad da se izvlačiš, sad dobre, kak je za to priče, pričaj bre. Ima šta da se izvlačiš, pričaj bre. Ja kako znam da se vaša firma zove Surčinski klan. Kako znaš, kako znaš? To nas zanima, moraš da nam objasniš sad, odakle znaš ti. Na neki ugovor i tamo što mi je direktor rekao. Dobre. Ne može direktor ništa da ti kaže, čovječe, kad ništa nismo potpisivali. Tako. Ajde, govori, nemoj da te šaljem ja gore u nebes, ajde. Nemoj, dovoljno smo visoko i tu je dobro, nemoj da više. Jeste mi šakale vidjeli šta sam ja vama poslao opravo? Pazi, on misli da je bija nesposobna, da ne može sama da nađe sve dokaze, nego treba da izdaje mafiju, ili tako? Da. Slušaj, on sam isti tu. Bija je najveća mafija, znači drži sve mafije. I ti si rešio da izdaš jednu mafiju. A ja sam tebi, da. Velorine, oprostio ono veče i ti... Šakale, uđi na 9765. Kako? 9765. Važi. Jeli, Velorijane Belucci, odakle vama informacije tu? Ja sam to rekao da ne pominjem po treti put. Dobro, znaš šta će vama reći, da ćete vi lagano završiti govori u nebesima, ali ne od mene, nego nečeg drugog. Ne znam. Za te vaše gluposti, da ste mi toga svjesni, prije svega. Koje gluposti? Pa to što se pravite blesavi. Pa ne pravim se ja blesav, kažem ti, ja nisam ni napomenuo ni mafiju, ništa. Pazi, on prodaje vas da bi imao zaštitu svoje bandere, razumeš? A Šakare, kako on zna kako se ja zovem, kako on zna u kojoj smakla? Pa bre, ti pitaš mene, on došao da druka... Pa, ja nekad te joj pitam, on kaže da me sve rekao, šta mi je rekao, ništa mi je rekao. Da, mi je rekao, on mi je rekao. Šta sam tebi rekao, Šakale, da li sam napomenuo mafiju, bandere? Pričaj sad, nemoj šta si ti meni rekao, pričaj ponovo, pričaj sve ponovo. Šta si rekao Surčinski klan, bre? Odakle tebi to ime da se oni zovu Surčinski klan, tako, kad ja ne znam. Tako, tebi to ime, evo. Ja ne znam da se oni tako zovu, kako ti znaš da se oni tako kako zovu? Kako ti to znaš? Ko je tebi to rekao? Od biznisa, ono, koji si ti, koja organizacija si? Surčinski klan. Ajde. Direktor. Koji direktor? Kako se zove direktor? A, direktor naše obezbeđenje. Kako se zove? Ne znam upravo ime. Aj, ja rekao mu, direktor za kako se zove, ne ovaj, Šakar ovaj izbužio. Mislim da se zove Jakov, tako mi je rekao, Jakov, ali ne znam prezime. Jel tako beše, Jakov? Jel Jakov? Ne znam, nego... Jakov, jel da? Mi koristimo kodove. A kako mu je kodno ime? Kodno ime? Jaki. Jaki.
Ništa, ajde ti negdje ruke, da mu ima malo uzmem para što ima, pošto je me zabrzan tu. Nemam para. Pošto igra s mafijom, i dečko tu petla, znači... Ako nemaš para, zadovoljit ćeš to sa drugačiji način. Nemoj para... E si ne radiš šakale? Šta si rekao? Na radiju. Jel se čujemo? Ko čujemo? Ja ni čekaj, nisam povezao još. Jel se čujemo? Sve sad ću. Važi, super se čujemo. E, nemoj da mi ostavite tog u životu. Zna o meni, razumeš, zna o meni. Mora da ga koknemo. Pusti pare, jebeš, pare su sitno. Kako da ga ja opljačkam, šakali? Šta si rekao? Kako da ga opljačkam? Monos bre, izdao, nema šta da ga pljačkao, mani ga bre. Ne, mora i to, haj, ima evo ovo. Daj da spustim. Tražem po džepovima, opa, evo ga. Traži po džepovima. Ma eto pun ga. Je, pun je. Uzeo me 2500. Jeli, bilo radim. Čekaj ja da ga pretražim, čekaj. Ne. Znači, Jakob se zove taj baš. Ne znam, rekao sam ti da koristiš. Vezujem, pretražujem. Nešto je ta tvoja priča, plitka, bogam. Prvo govoriš kao kodna imena, pa govoriš kao suršinski klan, pa saki nevolja, pa... Nema ništa od oružja. Ovaj... Nešto mi to... Tanko, razumiješ? Pričaj bre, odakle znaš. Hoće pričaj, sire, šta šutiš ti? Pričaj ime šefa, nemoj da praviš se da ne znam... Nemoj se praviti blese. Rekao sam ti koristi kod Jaki. Ne znam u pravo ime. Znaš... A je znaš kako se on zove, ovaj što drži surčinski klan? Neko ime Sake su rekli. A prezime? Ne poznam. Druže, direktor vaš vodi ga u Dubaj, vodimo ga u Dubaj, ajde. Vaš direktor je došao da se ispituje da poveze Sake sa surčinski klan. Važi. I šta je, dečko? Surčinski klan. Ovaj, ne možemo ako, izdaje mafiju. Mafija se ne izdaje, nikada. Znači izdaje mafiju, pravi se budala i šta idemo sad da radimo. Kodeks mafije, mafija se ne izdaje. Pa to, mafija se ne izdaje, to. Tak. Šta idemo sad da radimo, izdaje dečko. Napraviš jednu grešku, izdaš mafiju i to ti je to. Ništa šakala, ako ti budeš treba nešto, zovi slabo ili koji su. Ništa, ajde, ja ću ovdje peške. Viš da se pravi budala, ja vrati je što da kažem. Vrati me na branu auto mi tamo, neka godine nek trune. Možda sam ga treba skinuti golog, to sam možda treba uraditi. Šta da mu skinem kameru, a? A ne, ne, da ga skinem golog. Skine golog, da priča. Nisi odavno. Nisi ajde, odbacite me do brane. Ajde, bas, ajde. Jebik, viš da je... Da se pravi budala, jer da se neki ljudi ne su razijeliti. Nisi sa zemljskim klanom potpisivo ništa. Oko? Saradnju neku ili zajedno da radite odbranu neku. Jeste vidio... Ja znam, kad je racija bila da si trebao nekog da za odbranu. Nisi teo s njima to da radiš? Nisam gledao sad ništa. Pogledat ću poslije. Znači, nisi radio s njima? Moko. Ništa, oni spremni sve da pričaju za tebe. A što... prijaviš onim pričaju naprijed, znači znaju budućnost. Ali ne znam što direktor ide na one raciji, na ono, ko ti radi o glavi, to moram tek da saznam. Pop. O. Aj, jebe mu. Aj, jebi ga. Imam ja moje vozilo, ajmo. Znači da ne bude kućenja ovdje. Znači, sestoral, ne, gotovo, zem batongu. Tak je. Thank you.
je, znači što se ovdje odvija bre, znači da je gotovo u Hongkongu, nema ti, znači po tome ti pokaže stanu. Jel imate prevoz? Ne znam. Ajde, upadaj. Čak ali ja ću vam riješiti sa ovim bogovima okoga lika, pošto vidiš da je u pitanju magnezija. Znam, ne bi ja to uzeo, ali možda bi ovi direktori ovi, razumiješ? Njima je to dokaz da rekao, sad ko šta, razumiješ? Ne, sad ću njega riješiti, sad ću onda leti. Tamo ćemo mjesto, na što mjesto. Od biznisa ono, koji si ti, koja organizacija si? Kurči, surđi se. Ajde.